Ček, da stijem džolokiju, brate, ovo je džolokija iscrckana, brate. Donji deo na tri dela. Snimi mene, čiko. Ćao, ovo je počasni član policije, jole. Tam je, snimaš u... Tu je lavor, tu je mlekce. Ovo po jednu papričicu, ovako. Znači, žvakanje i gutanje, brate. Kada počnemo, brate? Kad goste spremni, brate. Ili će dansa doći od mojega zlata. Žvači, žvači, žvači. Žvakao sam. Progutaj. Jebote, blic, staj, bre. Daj mi mleko, mače. Pazi, nije toliko ljuto. Džupičku hvate. Cimni malo mlekeceta, brate. Progutaj. Pa ne mogu, brate. Moraš. Čekaj, nisi progutao. Progutao sam. Papriku za Bogu. Ne, jebem li ti? Sve. Ljuta. Gdje bi dede u kurac? Pazi da ne pipneš samo prst, ovaj, oči prstima kojim se držao, brat. Brate, gledaj oči. Samo ne pipate oči rukama, brat. Au, kako gasi, brate, mili, ej. Au, brate. Ali ne mogu iz grla da isteram. Ljuto! Brate. Pičku materinu! Nemoj pipaš prstima oči samo. Ja, brate, razmišću zubu. Uši, brate. Avu, brate. Znači, na uši, kao da će na uši da mi izađe. Ne mogu da ugasim, brate. Samo, brate, držim mleko, gledaj, nemoj da ga gutaš, nego što duže prolazi, brate. Ispršće mi oči. Sedi, brate. Ne mogu da sedim. Skini duksericu, brate. Ma skine ti čega? Ne mogu da... Au, brate. Brate, mili, ej. Znaš koliko mu suze oči, ja. Ugasim jako te živote. Au, brate. Idi bre u pičku materinu. Brate, ovo nije normalno, je. Au, jebote, kao... Ne mogu da ugasim. Ne suze ti oči, bre. Suza nego ne mogu da... Ne pipaj oči samo. Puje, bote, živo. Da, bre, Dejane, otuo me. Evo, brate. E, dušu mi stilo, majke mi, je. Kad ti do...
dođu gosti da se mezete, brate. Pomru svi, brate. Ajde, kume, na papriču. Au, brate. Znaš gde, ovde, ovako, brate. Ja osjećam ušima, ej. Au. Dobro, već me puštam, brate, znači... Nisiš ovako dovoljno, brate. Gde nisam, brate, meni... samlao sam je celo, brate, postala tečno. Gde će da puštam? Ti si odmah skočio, brate, da pljuješ. Edi, bro, piču. Kaka je papričica? Hoćete još? Brate, zamisli celo si. Brate, zašto si koristio što da paprika? Pa ništa, brate. Jedu je Indici, brate. Njima je to kao cool. Šta bre jedu, brate? Mažu je na kurac.